Ovoga puta je rekla sve direktno, diskvalifikovana učesnica elite Miljana Kulić realit je napustila pre nekoliko dana, kako su mediji kasnije pisali, uputila se tada ka Beču, kako bi se konačno videla sa Lazarom Čolićem Zolom, koji je i Manju Šimenovcima napustio nešto ranije. Iako izlana brojne optužbe na njegov račun, Miljana ni dan danas ne može da preboli Zolu. Međutim, tamo stvari nisu išle onako kako je ona zamišljala, zbog čega je donela novu odluku. Naime, sinoć je Miljana progovorila o odnosu sa Čolićem, potkrila detalje njegove prevare, zbog koje ga je napustila i otišla u hotel, a potom se vraća u Niš. Htela sam da postavimo zajedničku sliku, da ne obmanjujemo naroda, ali je on rekao da želi da glumimo do 10. februara. Ja to nisam želela, spakovala sam stvari i otišla u hotel. Vratit ću se u Niš, a u petak ulazim ponovo u elitu, saopštila je Miljana Kulić u svom novom videu.